Pozdrav ljudi, Nijec ovdje, dobro došli u novu epizodu Minecrafta. Danas ćemo igrati na PSH ovom serveru. Zašto ćemo igrati? Ovo ja mislim da će zadnji bit put što ćemo vidjeti ovu mapu, samo malo. Moramo smanjiti malo čankove. Zato što ipak malo laga. Znači ovo je modovano preživljavanje. Ima jedan klip što sam snimao, sad nije nikoga trenutno. Ali znači da izgleda da će global reset zato što ima dosta lagova i kraša se server. Tako da sam ja počeo nešto praviti ovo, ali ipak neće. Ja ću morati ovo još malo smanjiti zato što nevjerovatno laga. E tako, možda će biti bolje. Evo sad je bolje. Znači, danas ćemo obilaziti malo baze i tako to. Ali vidim, nije PSH na seru, da, ako je ovo zadnji već da uđem u game od 0. U game od 1 da snimim kako treba da vidim, znači sve što smo radili da pokažem. Znači ovo je moja kuća, nisam još to puno radio, zato što ja sam igrao dan i 30. Tako da, ovo je trebalo nešto kao za pecanje. Ovo sam jučer radio oko 2 sata radio, zato što se malo griješi i tako to. Znači ovdje item, enchanting table, znači imam ove kristal česne, znači vidite ruda. Ja ne znam, ću više htjeti igrati na ovom serveru, zato što ne me to živaca više toliko skuplja, sve živo sam skupio. Dosta sam skupio i onda dam po samom global reset zato što krešaju modovi. E jebi ga. Znači ovo je moje, znači nije nešto toliko posebno, ovdje sam pisao DJ Ptica na dva mjesta. Znači, ovdje imaju od kuća, od Benji i od, znači The Benji i Anel Gaming GT. Usput pozdrav za njih, znači ovdje, sve nije kuća, ovo je njihov zajednički plot, velik. Ovo je od Tisman 1, plot ovdje. Ovo ne znam od koga je plot, ima i od Toglera, ali ovo ne znam od koga je. Ovo je od Skićo, ovo je kuća od PSH, to sam već pokazivao, tako da neću opet. Znači ovako je bolje, ne lagam. Znači ima još vamo kuća, znači kuća, ovo je vamo spavn. Znači kuća žuta ptica, ja mislim da je gradio, lik je prejako napravio kuću, svaka njemu čast. Premoćno, ko neki veliki zamak, ne znam na što je baš, ali meni izgleda, meni barem, ko neka kuća za vještice, ali tako, realno. Ali prejaka je kuća. Vam ima još ovdje ova ova javna farma, ima jabuka, tako to. Ovo ne znam čije, ovo nisam niči ni vidio. F1, ne, da F1, M. Ugašćemo za sad mapu. Sad je bolje. Ne, sad mogli povećati rankove, mislim, prije rankove, da. Laganice bez mapu, au, baja. 7. A još 6 rankova sad mogu. Evo ako. Znači, što sam će, znači ovdje ima još ovako kuća, priva javnih, tako to. Privatni kuća, vama ne znam šta ima, vama isto ima nešto. Sad ćemo povećati ovako na 8 čankova. Popit ćemo gore tamo dok se čita to. Da vidimo još malo tam bazu, otićemo i do anime kov kuće. Znači, ne znam tačno je li ovo global reset, ali vidit ćemo ako je global reset. Izbaću, ako nije, onda neće izbaciti. To ne znam od koga je kuća. Sad ćemo vidimo. Znači nije, ovo izgleda neko sam ovako bez veze gradio. I neko nije ni završio, ali lijepa kućica, sviđa mi se. Evo znači, aha, fuck, ovdje malo, sad vamo već ima puno čankova, ovo neći, vidi ovam joj neći čije kućica, lol. Tamo je, ne znam, nije šta je, znači ovo je PSH, vidite, znači prelijepa kuća. Znači svaka čast žutoj ptici i ne znam je li PSH to je pomagao, ali kuća je prejaka. Znači, evo ovdje imate ovako nešto, vidimo ovdje neko građivo. Net keep inventory više, ali nadam se da, šta je ovo, nadam se da,
neće se biti 10 globa reset, ali izgleda morat će. Tako da ovo je obilazak po zadnji put. Evo, znači ovo stigli smo do moje, ovo je od onog Benja, od DJ Ptic. Sad ćete vi kako moćno izgleda kad izdalji se. Valjda će biti nešto bolji neki bajan. Moram vidjeti na Skype ili ima anime. Znači vidjeti kako moćno izgleda DJ. Sam to da trebalo ovo skloniti, ali nemam više ni koristi za sklanje zašto će biti global. Ovo mi se iz kuće sviđa. Ima tamo od onog muda. Ne, tako lik se nešto zove. Ima isto kuća, ali lijepo, nije muda, nego made, tako nešto, vidi, izgleda se na glavi. Da, popio nešto. Znači, ima ovi džuser isto, sprejak. Znači, ovo je plot od žute ptice, da pokažem. Ma ne znam od koga je ovo. Sad ću vam plot od žute ptice. Znači, lik je ubio, onu, ne znam kako se ovo zove. Nagu, da, nagu, kao zmiju. Vidite, lik, ne znam ni šta je ovo. Znači, lik se baš potrudio, pravio selo, ali PSH ga je pitao hoće li, rekao je da će ga pitati na Skype, da hoće li biti global, da on, zato što je on izgradio selo i bila malo glupo da restara, ali izgleda da je žuta ptica dozvolio. Znači, žuta ptica, on voli to graditi, on je to bukvalno za dva dana izgradio. Znači, ja sam upao drugi dan, on je u roku 2-3 dana on je ovo sve izgradio, malo selce, on bi to još gradio, ali... Eto, ne, vidim, ne igrača uopšte. Ja nisam jutro izbio, ja sam skoro došao na server, tako da... Ajmo otići do anime kuh još kuće i da to polako završao, znači prošao sam server. Ako sam je nečije još izostavio, izvinjavam se. Ali eto, ovo je što najbolje znam ih i što najviše igraju na serveru. Znači, anime kuh, onaj... Tisman 1 i tako to, Skićo, Benji, Anil Gaming. Juče sam je bio malo kod anime. Nije on nešto toliko radi, ali ima Furnace, onu najjaču Furnace. Znači, evo, anime kao kuća. Zar nije još napravio kuću. Znači, ali taj, obići ipak za njih pogled. Eto. Malo daj Twilight Life portal. Znači evo vidite ruda šta lik ima. Vidjeli ste moje rude, znam da on se neće ljuti što otvorim njegov čest. Evo smo i dobri. Tako da ovo je veliki most, ne znam ko je gradio, ali opet ne bi ja imao živac ili je sa onim... Sa World Dead, šta je već kako se to napravilo, ajme da se ovo ručno pravili. Ali ja ne bi imao živaca za ovo. Ovo je PSK pravio ovaj most. Ali ne znam, ja mislim da nije koristio ni game mod ništa. Ne znam. Ha, vamo kuće. Ne znam šta je, ali baja svaka im čas, ne bi ja ovo izdržao. Ne bi ja ovo, meni se ne bi ovo dalo game mod ja raditi. Ne znam nija kako sam, ovo je put od spavna. Zato ne znam, on je spavno ono uzmo. Kao napravi sam do svoje kuće, a ne znam kako čega se ovo pravo. Ne znam, ali i ne zanima me. I nek se, ako se ulazi do game od 1, boli me briga. Nije kao problem, ali ja se nadam da nisu. Znači, ovdje imamo farmu jabuka, tako da, no, ovdje imamo čele. Znači, ljudi, to bilo to za ovu epizod, znači vidimo sljedeći epizodi. Sad ćemo za kraj ključ trace minimapu da pokažem ovima. Znači, našao sam, samo malem, waypoints up up. Znači, vamo je bio end portal, 1000 i nešto blokova. Vamo je bila mesa, ali ja mislim da su svi naš 700 blokova. Znači, ovdje je moja kuća i vamo je bila nether, to smo, što smo ugledali. Znači, vamo je mesa. Ovo je, vamo je end portal, znači 1000 i sto blokova. Nisam ulazio jedan tri kako, zato što je pretežko. U endu, nisam htio uopšte da ulazim. Tako da nadam se da ovo neće PSH, da će pogledati ovaj video i da bude zadnji pogled. Znači, vidimo sljedeći epizod. Znači, ostavite like, share, subscribe. Nadam se da vam se svidjela ovaj zadnji pogled na ovu vanilu, zato što ide global reset. Vidimo se sljedeći epizod. Ostavite like, share i subscribe. Ćao! For you, come along and see it's true.